Ой, край но ночью силко, ночью си далеко. Миле краљино, добро нас дочеко, добро нас дочеко. На те мисли неко, на те мисли неко. E, Mile, ostavi taj daljinac, nemoj da nas gasiš, bre. Da, došli smo posle ovog muzičkog duela malo na gajbu da napravimo sportski duel. Da vidimo da. U čemu. Ali pre sporta... E, malo sokića i malo dopinga. Ova me majka, da budem pevaljka, imam para ko narodna banka. Rodila te majka, rodilo i grožđe, sipaj belog vina, danas muka prođe. Znači, vreme da vam otkrijem. Šta ja najviše volim pored tenisa? Pikado. Pa pikado neka hilbilska igra, ova američka, mislim da meni ne stoji to i znači pikado igram, ali ne tako dobro. E, ne voli da bocka, pa to ti. E, a voli da igra da uđe u kolo, a? Užičko kolo. Pa ja ne sviram na harmoniku, nisam ja Saša Popović, on to možda bolje od mene igra. Užičko, pošto ja nisam harmonikaš, znači ni užičko ne igram drugo. Ne, nisam za to. A da, on voli ono glamočko kolo. A daj, šta ti je čoveče? Ne ljuti se čoveče. Ne ljuti se čoveče. Pa i tu još fale domine, pa da bude penzionerska igra. Znači, ni to nije moja najbolja igra posle tenisa. A dobro, šta voli posle tenisa najviše da igra? Šta će mu već šta? A, pa da svira u njega. A, treba mu za bilijar, brate. A, i sve je spremno za nastavak grand duela. Tako je, razmena štapova. Sorry. Al ruka, madušća vuka, svaka puška biće očišćena. I tako počinje grand duel u bilijaru. I nadam se da će biti fair i poštena borba. Udri! O, Mile se baš naoštri, izgleda neće biti baš tako fair, a? Pa, boga mi, ne znam, pazi, Jovan Perišić je krenuo žestoko. Ajde, jednu šarenu, druga šarenu, ulazi, uđe druga, brate, jao, razbio ga je. Znači, to je bila frljoka, to se je frljoka. Ovo je moja tamo gađa žuće ova. E, frljoka. E, ko gubi ima pravo da se ljuti. Ajde ti jednu frljoku da vidimo. Još. Ubaci Mile narandžastu. A, dobar je on, ne da se. Ja sad više ne smem da promašim. Uđe mu i crvena svaka čast, dobri su. Jovane, Jovane. Ej, ako ubaci crvenu pobedio je, znaš, vidi. Ja! Sad je E, sad će Jovaca, da vidimo. Meč lopta, meč lopta, i bravo, majstore. Na mom terenu, početnička, na mom terenu. Kralju! Pobjede me u pjevanju i u bilijaru, ljudi. U pjevanju, ne? U bilijaru jednu partiju, možda drugu. Mile, pobediti Jovana je tvoja pusta želja. Da li će moja pusta želja ikada na red doći? Živio, brate. Živi nam bili! I vi napili! I na pitanje odgovorili. Dakle, kako ste vidjeli, posle tenisa, najbolji igram bilijar. Videli smo te. Deda mi je pravio bilijare. O, Saliven.